Kada imamo tabelu sa velikom količinom podataka, obično želimo da stvorimo mogućnost da na lak i efikasan način izdvojimo određenu količinu informacija. Evo ovdje imamo tabelu računarskih komponenti sa sledećim elementima. Šifra, vrsta komponente, naziv, proizvođač i cena po komadu. Recimo da želimo da izdvajamo komponente po vrsti. To znači, ako izaberemo modem, da se pojave samo komponente iz te grupe, ako izaberemo monitor, da se pojave samo monitori i tako dalje. To ćemo sada uraditi upotrebom forme i to padajuće liste na formi. Taj način je vrlo jednostavan i lak za korisnika. Šta ćemo da uradimo? Prvo ćemo napraviti jednu formu. Prelazimo u dizajn prikaz. I na formu ćemo ubaciti objekat padajuću listu, odnosno, kako se to zove ovdje u originalu, combo box. Evo, postavit ćemo ovdje negde. Nećemo koristiti čarobnjak za pravljenje padajuće liste, vidjet ćete zašto. I sada ćemo ovako, ovdje ćemo promeniti tekst, umjesto combo 0 napisat ćemo odaberi vrstu. Malo ćemo ovo da proširimo. Možemo eventualno da promenimo boju. Tako. I pravi objekat, koji je za nas najznačajniji, combo box, trebalo bi sada da sredimo. Tu nam je važan deo data, znači u property sheet prozoru, u kartici data, treba odabrati podatke i to uneti u polje raw source. Kako ćemo to da uradimo? Napravit ćemo jedan privremeni upit da bi u njemu ukucali SQL kod. To je inače jedan od načina da se reši ovakav zadatak. Znači napravit ćemo SQL kod i koji ćemo posle prekopirati u polje raw source. Znači idemo ovdje u create. Idemo u query design. Stavit ćemo ovdje close, pošto ćemo mi ovdje preći u SQL view. Sad vidite, ovdje ćemo sada otkucati SQL kod da bi vama bilo to čitljivije i lakše za praćenje. Povećat ćemo veličinu slova, inače da znate kada želite da povećate veličinu fonta kod pisanja koda, uopšte za sve ove da kažemo kucane delove u Accessu, onda idete na File, pa idete na Options i ovdje imamo Object Designers na levoj strani. Tu možemo da podesimo veličinu fonta. Ovdje možete vrstu fonta, ona nas sad toliko nije bitna. Evo recimo povećat ćemo veličinu na 14. Ja ću privremeno ovaj query da zatvorimo. Pa ćemo otvoriti ponovo. Evo sad su slova mnogo veća. Znači, već je početak koda napravljen, znači komanda je select. Sad meni trebaju vrste, odnosno vrsta. Sad ide sledeća SQL komanda, from, pa ide tabela, se zove komponente. Iako nije obavezno, uobičajeno da se komande SQL-a kucaju velikim slovima. Objekti mogu da se kucaju samo sa početnim velikim slovom. Sad da vidimo kako ovo izgleda. Kliknut ćemo ili view ili run, potpuno je sve jedno. Evo recimo run. I ja sam dobio izdvojene vrste komponenti, ali sada se vrste pojavljuju više puta. Naravno da ne želim da se u padajućoj listi tako dešava, nego bi želeo da se svaka vrsta pojavi samo jedan put. Evo ovdje možemo eventualno da raširimo ove kolone ako bude bilo potrebno. Tako da ćemo se vratiti u SQL view i malo ćemo korigovati kod. Ubacit ćemo komandu distinct.
Da vidimo kako će sada izgledati lista. To je upravo ono što želimo. Znači imat ćemo svaku vrstu prikazanu samo jednom. Dobro, vraćamo se u SQL i uzet ćemo na copy ovo što smo napisali, znači ovu SQL komandu. Vodite računa da ne propustite i završni element SQL komande, ovo je znak tačka zarez. Znači idemo Ctrl+C. Ovaj query nam više neće biti potreban, nećemo ga snimati. Sad vraćamo se u dizajn prikaz forme. Evo ga ovde row source. Ako hoćete da budete sigurni da sve kako treba, možete u ovom polju uraditi desni klik i odabrati zoom, tako da će sad objekat da se vidi mnogo krupnije i Ctrl+V. Evo je komanda. To je to. Dobro. Šta ćemo još da uradimo? Ovaj objekat ćemo imenovati tako da bude lak za prepoznavanje. Vidjet ćete u kasnijem delu postupka zašto je to važno. To se radi u kartici Other. Umesto imena combo 0, mi ćemo reći, ovako ćemo da napišemo, pad lista, padajuća lista, odabir vrste. Mislim da je dovoljno ilustrativno. Snimit ćemo formu. Daćemo joj ime prikaz komponenti po vrstama. Mislim da je to sasvim odgovarajući naziv. Ajde da vidimo u korisničkom prikazu da li sve izgleda za sad kako treba. Evo ga. Tu su sve vrste, znači sve u redu. Dobro. Idemo sada dalje. Sada je potrebno da napravimo upit koji će u sebi sadržati sve elemente koje treba da prikaže u rezultatu. Znači to je upit koji će sadržati sve elemente računarske liste, znači od šifre do cene po komadu. Prvo ćemo da smanjimo veličinu fonta, pošto nam sad više nije potrebno jer smo završili sa kucanjem SQL koda, a bit će nam lakše zbog dizajn prikaza upita, znači idemo opet na Options. Object Designers je već selektovano, znači možemo da vratimo na manju veličinu, recimo, ajde 8 kao što je bilo i ranije. Idemo da napravimo sada upit koji će prikazati sve komponente. On će biti napravljen na osnovu tabele komponente. Znači create, query design, evo ga prikaz svih tabela, izabrat ćemo komponente, add, close i jednostavno sve elemente ćemo ubaciti u rešetku upita. Šifru, vrstu, komponentu, proizvođača i cenu. Sad pazite, naša je želja da se iz padajuće liste izabere vrsta i da se onda prikažu komponente samo te vrste. Što će reći da mi moramo u polju vrsta u redu kriterija da ubacimo kriterijum, znači podatak koji će biti izabran iz forme koju smo upravo kreirali i to iz padajuće liste gde će biti odabrana vrsta. Najlakši način za to je da uradimo preko bildera za formule, evo ga. Ovde u levom delu ćemo odabrati objekat, to je forma, all forms i to naći ćemo baš to, prikaz komponenti po vrstama. I evo ga naš objekat, padajuća lista odabir vrste, sećate se dali smo takvo ime da bi lakše se snašli u ovom trenutku, dupli klik i evo ga naš kriterijum. Kada stavimo OK, kriterijum će se pojaviti ovde u rešetke, ako želite da ga vidite celog, samo možete ovde da uradite dupli klik, da se raširi kolona i to je to. Sada ćemo imenovati i sačuvati ovaj query, možemo ga zvati isto kao i ova forma, da bi nam bilo lakše posle za povezivanje. Znači,
prikaz komponenti po vrstama. Dobro. Sad ovako. Query smo napravili. Sada se vraćamo u formu i moramo napraviti mehanizam koji će u stvari aktivirati prikazivanje prethodno napravljenog upita, a to je klik na dugme. Dugme ćemo postaviti tako što aktiviramo karticu Design. Dugme se nalazi u odeljku gde su kontrole. Evo ga, button. Uzmemo ga i stavit ćemo ga ovde ispod padajuće liste. Nećemo koristiti Wizard, vidjet ćete kasnije zašto nam je to bitno, ali za početak možemo da promenimo tekst na dugmetu, pa recimo neka kaže prikaži. Naravno možemo malo podesiti veličinu slova, recimo da stavimo da bude 14 i recimo boldiramo. Sad treba da povežemo makro sa ovim dugmetom. U kartici Design imamo Property Sheet i ovde u okviru kartice Event događaj je naravno onClick. Klik na 3 tačkice će aktivirati pravljenje u ovom slučaju makroa. Vidite piše Macro Builder, to nam odgovara, stavit ćemo OK. I ovde ćemo sada izabrati akciju makroa. Ja vam savjetujem uvek kada birate makroje da aktivirate komandu Show All Actions da bi vam se prikazale sve akcije makroa koje su dostupne, a ne samo one koje se smatraju često upotrebljavane. Nama treba akcija Open Query. Evo ga Open Query. Druga dva polja su već podešena sasvim kako treba, a Query Name moramo mi da odaberemo i kaže prikaz komponenti po vrstama. Evo vidite koliko je značajno da se imenuju objekti na sličan način i onda se izbegava mogućnost da dođe do greške. Sačuvat ćemo. Vraćamo se nazad da vidimo kako sada radi naša forma. Idemo u prikaz za korisnika. Evo ovde stoji modem. Ajde recimo da promenimo pa da kaže memorija. Prikaži. Evo su memorije. Ajde mi da se vratimo u formu da sad uzmemo neku drugu vrstu. Recimo procesor. Opet kliknemo prikaži, ali i dalje stoje memorije. To znači da naša akcija koja je napravljena preko makrom nije dovoljno dobra, odnosno funkcioniše samo za jedan izbor. Moramo malo pojačati makro. Kako? Vraćamo se u prikaz Design forme. Već je dugme selektovano. Ovde već stoji da je ugrađen makro, samo ćemo ga pojačati da bi mogao da funkcioniše više puta. Vidite, makro može biti niz više akcija. Ova prva je sasvim u redu, ali nije dovoljna. Dodat ćemo još jednu. Druga akcija koja treba da se zove se requery, što omogućava višestruku upotrebu upita. Evo ga requery. On nema potrebe ništa da se imenuje, sasvim je dovoljno ovako kako stoji. Možemo da sačuvamo. Evo, gasimo. Vraćamo se opet ovo neka stoji. Vraćamo se u korisnički prikaz forme. Procesor, da vidimo. Procesor, odlično radi. Sada vidimo kada budemo hteli da promenimo. Recimo štampač. Evo ga. Ajde još jedan put. Hard disk. I sve funkcioniše kako treba. Evo videli ste sada na delu kako zajednički rade forma, upit, SQL kod i makro. Ovo je samo jedna od lekcija koje se uči na kursu naprednog aksesa škole BI.com. Ako želite da naučite i ostale lekcije ovog veoma interesantnog kursa, mi vas pozivamo da nam se pridružite.